listam ja tako novine, portale, listam i nađem na vest, kaže, Sandra Čaprić trudna, progovorila o trudnoći. Ja onako sedim za kompjuterom, prvo, kako ja to kao novinar, to je bilo kod nas na portalu, to je sve ispraćeno, ali prvo kako to meni nije zapalo za oko, malo mi je bilo sramota, rekao, jel moguće, ja koji sve živo znam šta se dešava u ovoj zemlji, nisam to ispratio. Čim sam video, rekao, daj da zovem Sandru da vidim gde je, šta je. Prvo ti čestitam, prvo sve pohvale, čestitam ti, neki sa srećom trudnoće, da sve to bude kako treba, a drugo, dobar dan Sandra, kad se sve to desilo? Sad hoću ovako iz prve ruke da čujem. Znaš šta, desilo se pre 6 meseci, dobar dan svima, i tebi, hvala ti što si me pozvao. Znaš šta, svi su propratili, to je bila vest, kad je bio već drugi ili treći mesec, lagaću te, i onda su svi krenuli. I prošlo je možda mesec dana, ponovo svi na istu temu, ja gledam, ljudi, šta vam je, samo se pomeraju meseci i ništa više, nego dok su svi saznali, znaš, ne mogu svi sve da proprate, ali dobro, ja nisam ništa ni krila, s obzirom da sam leto snimala spot i bio je baš Marko Marković u spotu i mi snimamo i kaže, ne, dodala si koje kilo, ja kažem, mi ostaje tako svako leto, lepše, imamo bline i to. I kaže ona, pa dobro, ja sam kao ništa, ja se vraćam za Ivanjicu, ja kod mog doktora redovno. Kaže ona, pa ti si u podmakloj trudnoći. Kad si to saznala? Znaš šta, mislim, bio šok, mislim, kao, šta, odjednom, ali u suštini, baš sam se obradovala, moji su se obradovali, to mislim, sreća, što kažu, prošle godine što sam sve doživela, i da me ono sve snašlo, kvad, bolnica, nepokretna, pošalje ti Bog ovoliku radost i sreću. Meni je ovo nekako, kako bih ti rekla, kao poklon neki da sam dobila, neki dar od Boga sam dobila i onda stopirala sam sve i snimanja i pesme i stani polako, odradi ovo, čeka me uloga majke i onda polako. Stani. Ti si sad, čisto da razjasnimo gledalcima, sad si rekla, ispratilo se kao je to bilo drugi, treći mesec i tako dalje, sad si 6. mesec, jel tako, to da, što se kaže, formulišemo. Interesuje me jedna stvar, znaš šta su se svi pitali, kažu, ko je otac, s kim je to Sandra bila u vezi, jer vidi, nismo te videli na javnim događajima, nismo te videli u zadruzi da si s nekim, ne znam, nijem rukom napolju, pa nas je sve interesuo, ko je taj mladić? Da, ja na javne događaje ne idem sa svojom, idem, ali kod svoje rodbine i onda gde nema novinara, tako da jer znaš kako, znaš i sam, naš posao onako malo teži, svi žele nešto da se mešaju, da isprate, da ono meni vidi reality, ja bilo dovoljno i napolju i unutra i nekako sam se povukla od svega toga i stvarno svoju, što kažu, privatnost želim da povučem, ja sam rekla, sve je super, otac je tu, sve je tu, ali nemam potrebe da pričam o nečemu što ne želim dalje da iznosim. Neko nije iz tog sveta i ne želi jednostavno da se eksponira i meni je to skroz... Eto, čisto da razjasnimo, znači nije nikakav pevač, glumac, ne javna ličnost, nego je potpuno anoniman. Da, totalno iz nekog svog biznisa i onda nema veze sa tim i tako je najbolje. Svaku svoju karijeru. Stani, imao sam neki privatni biznis, nešto, bar malo da mi otkriješ, ne moraš sad ime, prezime i sliku, ali bar malo, jeste dugo nešto zajedno, to mi interesuje? Pa, dugo, mislim, neki godinu dana, što znam. Dobro, si ti to onda krila? Ja sam imala 10 godina vezu, pa sam ušla u reality, onda kad sam izašla iz reality, a posle toga se to desilo, i bio je tu, kad sam se povredila, i tako da, eto, od toga je sve proisteklo. Se kaže, bio je u tvojim najgorim životnim momentima i iz toga izašlo nešto, pa mogu sigurno reći, najlepše. Jest, hvala Bogu, ja samo bukvalno se radujem da ovo izađe onako kako treba, ali do duše da kucam u drvo. Baš lepo izašlo, ono da te pohvalim, ništa da se ne primeti. Kažu, prolepšo me sin, saznala sam da će biti sin, zvaće se Aleksej i sad u suštini ja radim, radila sam svirke i ljudi uopšte ne provali, ali ja gore obučam nešto, znaš. Tako je, i onda kao fazonom, pa izvini, kakva si ti kad nisi trudna? Ja rekao, pa ja sam 15 kila manje, ali dobro, kao što me panda zna, zašto si se tu bucila? Ja rekao, pa šta ću, malo dodala, ali dobro je. Tako da, eto, ali mogu ti reći i muškarci me startuju sad, ja rekao, šta je, o Bože? Stani, trudnu ženu, znaju da si trudna, da imaš zauzeta trudna i muškarci startuju, ali moguće to? Moguće, verujem da je moguće, ja kažem ljudima, šta je ovo, još kažem ja sam trudna, kao fazonu, ma ti to kao govoriš da mi tebe ne bi jurili. Šta kaže jača, i kako ti prilaze, šta još kažu i kako na to reaguje jača polovina? Ja to i ne pričam, mislim, zna on i on lud, mislim, zna s kim je, ali nema tu...
nema tu polemisanja. Pa to je normalno. Moje je da pokušam, a ti vidiš šta ćeš. Tačno tako, tačno tako. Jel u planu sad, ja sad ko one babe kad ispituju, znaš ono kad dođe rodbina, pa kao ispituju šta ćete da. Dalje, šta ćete, kako ćete u nastavku, jel u planu neki zajednički život ako nije sad? Ja ne planiram više ništa, meni sad najbitnije da se bebo rodi i više sam u Ivanjici kod mojih i vazduh i hrana i sve mi je potaman, tako da ništa sad ne planiram, što kažu, moderno, svi živimo i brzo i posle se vraćam svom poslu što pre, tako da bitno smo mi zdravi i srećni, a ovo ostalo kad dođe, doći će, obavešteni ćete biti. Znači, za svadbu da pitam ili da ne kakvu pitam? Svadbu, na kakva svadba, sad nema šanse. Lagano, lagano sve. Kakva je situacija sa muzičkom karijerom? Vidim da si se sad malo povukla zbog te trudnoće i rekla si mi da si snimala spot, da si trebala to da izbaciš, međutim sad je to sve na pauzi. Pretpostavljam da posle trudnoće, što se kaže, planiraš ono pun gas. Pa planiram, znaš kako, ja i kad sam izašla iz zadruge, spremila sam i album, pa mi se, kažem ti, desilo to, posle one moje proslave, se desilo to sa kvadom, stopirala sam sve, šta ću, mislim, više sila neka što kažu, ali ja sam zadovoljna, bitno da radim i ja i kad se budem vratila, ja nastavljam i sa snimanjem spotova i sa pesmama, tako da ja neću stati sigurno, svi to znaju, tako da ja ne žurim nigde. Ja sam svoje nekako ostvarila, što kažu, postigla sam ono što sam htjela, ali u suštini mora da se radi i da postojimo, da smo tu, mislim, u nekom kontinuitetu. Sandra, hvala ti puno. Mislim da je ovdje nekako idealan zaključak i kraj ove naše priče. Drago mi je što smo nekako pretresli sve teme, prvo iz svog privatnog života što je sve interesovalo. Opet smo uspjeli malo da zagolicamo, da saznamo nešto malo više, ali nadam se da će biti prilike da vas vidimo zajedno, da vas negdje sretnemo. Tako da šta ti kažem, čuvaj se nas novinara i paparaca, pa se družimo. Čuvam se, ali ja iskreno ja šetam i sa drugarima i sa braćom i sa ovima i sa onima. Nećemo znati ko je. Niko mi ne može da pohvata sa kim sam, tako da opušteno. Tako da ja svoj privatan život stvarno strogo u četiri zida. Tako dobre. Najbolje. Ništa, morat ćemo da zagrijemo van ta četiri zida, da upademo kao specijalci preko prozora. Hvala Sandra, ćao. Ćao.